Kažu da kad nešto dovoljno želiš, svemir se urodi da ti to i da. A ja mislim da svemir ponekad jednostavno ćuti. I pustite da naučiš da dišeš između dve tišine. Negativan. Opet. Ne brini, ljubavi, bit će sve u redu. Ljudi kažu bit će u redu, jer ne znaju šta bi drugo. Znači, idemo sljedeće nedelje za Novi Sad, kako smo i pričali. A ja odavno znam da nije sve u redu i da realnost ne treba mijenjati lažnim iluzijama. Dobro došla, gotova sarma pozejana da ručate. Dušo moj, zlato moje, moj detenče malo. Zagrljali su za mene uvek trajali predugo ili prekratko. Nikad nisam znala koliko je dovoljno. Lepo je imati majku, nekoga da te dočeka na pragu. U tom trenutku čini mi se da mi nikad nije dosta njenih zagrljaja. Bili su mi potrebni, više nego što je mogla da zamislim. Ali sam ćutala, jer nisam htjela da je brinem. Dobro dušo, kakva je bila sarma? Je, odlična je bila, baš si pitikato spremljala. Hvala. O Bože, roknuću se. O jebem. Gde je? Gde? Gde je? Gde je? Gde je? Ajde da to sad je. Gdje da ne pojede bre? Ajde bre, jeo tamo salamu i kroz ove granule. I što sam treba početi da mi jauče, pošto neće da jede njene granule, nego pojede mačije granule. Ona mačije jede granule, ona počne da mi jauče. Da mi jauče. A ja kupim posebne granule. Kuće jede mače, a mačići jedu kuće. Bože. Da. A u Bogu da imam pa na moždinu. Aj, vidimo se. Ajde, vidimo se. Ćao. Kad mi telo zatreperi, znam da nisam mirna. A kad nisam mirna, pegla pomogne. Ili odmogne. Red toplina, paru pretvori u ritam. Zvuči gotovo kao poezija. Testovi su dobri, ali trebalo bi da razmislite
o alternativnim opcijama. Vantelesna nije uspela. Možda da probate sa usvajanjem. Ljudi ne razumeju da nije stvar samo u majčinstvu, nego u tome da tijelo ponekad ne zna da te prati. Kao da ritam koji osjećaš iznutra nikad ne postane melodija. Kad plešem sa djecom, sve linije u meni postanu prave. Oni me uče da budem bolja. Nema pogrešnih pokreta, nema pogrešnih ljudi, samo ritam koji nas drži budnim. Nekad pomislim da mi život crta linije koje ne vidim odmah. I da možda sve što radim, sve što jesam, ima smisla tek kad pogledam iz daljine. I da stignem sve do svete gore, da stignem sve do svete gore. Tu je carska Lavrahi, Landara, tu je carska Lavrahi, Landara. Svetorodne ozene vanjičaji, zabranih Bogom carevića. Blam. Šta da ti kažem, ne znam više ni ja, ali bukvalno kao što ti kažem, ne gledaš u kameru. Sad ćemo snimimo drugi deo. Ti si ovde, ti si tu, ja sam ovde, razumeš. Hvala vam, doktore, što ste iskreni prema meni. Nadam se zaista da će još jedna šansa barem da nam uspe, jer stvarno sam toliko umorna. Mislim, ne umorna od želje, nego... Ok, počeli smo. Ti živiš u oblacima mala i do tebe ne dopirem. Jesi ja? Pa, ima odraza. A mora, i na slikama ima ovdje. I dođi mama, i dođi mama, i dođi mama, šalaj dome. Pa dok da